Govorili smo ovih dana o odličnom i već tradicionalnom sajmu računara, potrošačke elektronike i kućnih aparata koji je posetilo koliko ljudi, o tome ćemo narednih dana, o toj nekoj statistici sa organizatorima, ali na tom sajmu predstavila se i turistička organizacija Beograda, zapravo oni su predstavili novu aplikaciju za pametne telefone, a u njoj se kažu može naći sve ili gotovo sve o Beogradu. Sedite u hotelskoj sobi i razmišljate kuda kroz grad, šta obići, kuda u izlazak, gde na večeru. Ne morate olovkom da iscrtavate mapu grada kao da planirate desant. Uključite televizor i saznajte sve. Takav svet stvaraju kompanije koje prave pametne televizore. Beograd već ima svoj vodič spakovanu aplikaciju za mobilne telefone. Sada svi koji u našem regionu kupe pametan televizor mogu da koriste i aplikaciju koja će im otkriti sve o Beogradu. Mislim da je ovo stvarno velika stvar što se tiče novih tehnologija. Puno toga se uradilo ove godine da Beograd prosto stane rame uz rame sa mnogim evropskim i svetskim destinacijama, čak neki da prestigne, baš što se tiče ovih stvari. I nama je izuzetno drago da su i kompanija Samsung i Technicom Computer sa kojom već sarađujemo u nama video i partnera koji može da odgovori tim tehnologijama i zahtevima koje će njihove usluge pružati. I mislim da je ovo pravi primer jednog državnog, javnog, privatnog partnerstva koje odlično funkcioniše. Ova aplikacija uskoro će postati dostupna širom sveta, na svim Samsung televizorima. Budućnost nikad brže nije postajala deo sadašnjosti, pa ćemo na stare mape i vodiče zaboraviti brže nego što smo mogli i da zamislimo.